Dobro večer, draga deco, i ja sam tako srećna što ćete sa mnom uživati u ovoj prelepoj bajci na kanalu The Magical Place na YouTube-u. A sada, ako vam se sviđa ova priča, ne zaboravite da lajkujete i da se pretplatite na moj kanal i uživajte. Nekada davno, iza 7 brda, iza 7 mora, iza 7 gora, duboko u planinama, postojala je jedna stara koliba. U toj kolibi živjela je mala devojčica po imenu Svetlana. Svetlana je bila jako vredna devojčica koja je živjela sa svojom bakom. Jedno veče pojavila se zvezda na njenom prozoru. Ćao! Ja sam čula nešto. Ćao, pa to sam ja. Ja sam zvezda Dani. Pa kako zvezda? Kako ti možeš da pričaš? Pa ja sam tvoj anđeo čuvar. Ja sam tu da ti ispunim sve željice, ali prvo moramo na jednu posebnu avanturu. Jesi spremna? Jesam! Idemo! I tako su mala Svetlana i zvezda Dani krenule na magično putovanje. Jao, što je ovo lijepa šuma. Da, ovo je magična šuma. A sada ćeš da upoznaš vilenjaka. Dobro veče, mogu li vam pomoći? Da, mala Svetlana mora da upozna čarobnjaka, zato što mi moramo da nađemo čarobni kamen. Izgubio se. Vaša reč za mene zapovest. I abarakadabara. Zdravo Svetlana, zdravo Dani. Jao, pa kako vi znate moje ime? Pa mala Svetlana, ti si najslađa i najvrednija devojčica. Tebe svi znaju i svi te vole. Jej! A sada imamo veliki problem. Moramo da nađemo crveni kamen. To je poseban dragulj sa moćima. Ali zla veštica je uzela. A jedini način da dođeš do nje je da prođeš kroz pravu kapiju. Kapiju? Kakvu kapiju? Moraš da imaš čisto srce i da znaš da brojiš do 10 i sve će doći na svoje mesto. Dragulj, još moji napici, okej, sve još malo gotovo, spremamo se, uzet ću sve moći. Jao, pa što je ovo super, vidim narančastu boju, rozu boju i plavu boju. I naravno da znam da brojim do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Joj, pa to je bio medved. Kako sam se uplašila. Okej, to nije kapija, gde je veštica. Okej, ajde da probamo ovu drugu. Piše veoma strašno. Joj, ajde. Možeš ti to, Svetlana, ja sam tu sa tobom. Idemo. Što je ovdje lepo. Osjećam se kao da sam u nekoj pustinji. Tako je toplo i divno. Jao, ne, to je lav. Beži. Jao, pa to je lav. Još što je to strašno bilo. Jao, pa valjda ipak moramo da prođemo ova treća vrata. Da nađemo dragulj. Jej, to je dragulj. Ne, kako se usuđujete da dolazite u moje skrovište? Daj nam dragulj ti, veštice. Jej, sa našim kristalima i našim zvezdama ne možeš nam ništa. Ćao. Ne, moram da ih stignem, to su moji kristali. Vrti mi se u glavi, šta je ova? Jej! Ova misija je prošla uspešno! Kristal je naš! Izvoli, zvezdo Dani, ja sam tako srećna što sam mogla da ti pomognem. Hvala ti, Svetlana, ja sam znala da si ti najdivnija devojčica na ovom svetu. A sada želim da ti ispunim želju, bilo koju želju koja ti padne na pamet. Želim da moja baka uvek bude zdrava, srećna
i da ima sve što joj treba i da svi ljudi na svijetu kojima treba nešto, koji su dobri, da im se uvijek sve želje ispune. E pa Svetlana, ja ću tebe nagraditi. Zbog tvog predivnog srca dobit ćeš i zamak i ti i baka postaćete princeze i uvijek ćete imati sve što vam treba i više od toga. Draga deco, nadam se da ste uživali u ovom crtanom filmu. A sada, ako želite da vidite još ovakvih priča, ne zaboravite da lajkujete i pretplatite se na moj kanal koji se zove The Magical Place. I želim vam laku noć i najlepše snove. Zdravo!